brate, svi gleda u ovog AMX-a M4. A šta radi, ne znam, brate. Sam ubio dvojicu i napravio sam 2167 s ovim krakerom i imam još 21 metak. Znači mogu još dvojicu da spičkam. Vidim pešice, svo vreme onda je, ali evo bi palpan. Ovo je light. Jebem li ti majku, izađi. Zrno. Okay.
kupio i jebote, nemam nigde da kupio. A nemam trenut. Samo kapicu gore ako uspijem. Daj kapicu, smiri se malo, jebem ti, daj mi kapicu. Jednom i ubijem. O jebem ti kevu milisekundi jedne. Puje, a ne bi imao šanse posle s ovim pershingom bi se jebao. Uff. A mogu sam ovo možda ubijem. Kako me ovaj pogodi samo i štrčao vrh. Ti je li mi izdelio brate ovde i duelisti i... Duelisti, fighter i bruiser i defender i mastery badge 1 klas DS5 i sve živo mi dao.